Gde ste bre ljudi, dobrodošli u novi videoklip, nastavljamo dalje sa kantericom. Ovoga puta idemo na CSGO skins da otvaramo kutije. Desio se veliki update na sajtu, imamo dosta nekih novih igara, novih kutija. Ajmo ljudi moji danas da dobijemo neki dobar skin ako budemo imali sreće. Pre nego što krenemo da otvaramo ove super nove kutije na CSGO skins, ljudi moji, bacite like na ovaj video, bacite komentar dole i obavezno pored komentara vaš Discord ako budete izvučeni u giveaway-u gde delim neke super skinove da mogu da vas kontaktiram. Idemo ljudi moji na otvaranje broj 1, ova kutija je $50, mi ćemo otvoriti odjednom 3 komada, nije mala cifra, ali pogledajte šta ovdje sve lepo može da se dobije. Tako da, ljudi moji, idemo na okret broj 1. Za početak imamo dobar kalaš. Ali, ljudi moji, ove dve gore i nisu bog zna šta. Idemo na otvaranje broj 2. Ajmo da vidimo. Ou, bato moj. Šta se sad desilo? Kakav promašaj. Idemo dalje. Idemo treća sreća. Ovaj digli je dobar, MK je dobra. 5.90, ajmo da vidimo. A ubrat, nije dobra ova MK, ja sam mislio da je dosta skuplja, ali ljudi moji, kao što možete vidjeti, izgleda da danas sa ovom kutijom nemamo toliko sreće, tako da ja bi izašao iz nje. I ajmo da vidimo ovaj deo ovdje, ovo nikad do sad nisam otvarao, pa ajmo da vidimo da probamo Emerald na primjer. Također ovo je jako skupo, $160 jedno otvaranje. Možemo stvarno dobiti neke super stvari, ali imamo i tu USP, Galil, P250 koji su jako jeftini. Tako da, ljudi moji, poželite mi sreću, idemo da vidimo šta ćemo dobiti. AVP, molim te, nemoj Galil, brate rođeni. A nemoj Galil, ljubite bratu vrat. Gledaj ovo, Galil P250, brate. Pa nije moglo gore da da. Au, brate, što me ošuri ovaj Emerald. Gledaj, neće da ni AVP. Sine moj, beži odavde što pre. I čekaj da vidimo, ljudi moji. U prošloj epizodi sam rekao da ću otvoriti ovu novu kutiju od $400 u kojoj možemo dobiti samo neke mnogo lepe noževe. Bilo bi dobro kad bi dobili neki nož iz ovog prvog reda. Oni su jako skupi, ali bato, ovaj zadnji red nije ni za klinac. Mislim, za ovih $400, ovi noževi neki vrede i po $200, tako da bili bi u velikom minusu kad bi dobili neki od ovih. Ali ljudi moji, ja sam obećao u prošloj epizodi da ću otvoriti danas ovu kutiju, tako da idemo. Najskuplja kutija na sajtu. I naravno, dobili smo navaju najgoru moguću. Stani bar tu, brate moj. Bar tu, pa da ne budem u nekom velikom minusu. A u, ljudi moji, ali me otreso CSGO skins u startu ovog videa. Morat ćemo da vidimo, ljudi moji, ovdje na case battle da se povadimo i da dobijemo neke dobre stvari. Idemo na case battle broj 1. Ajmo da vidimo ko će imati najviše sreće danas. Brat, odma MK, bam. Okej, ovaj pištolj je dobar. Tako je bre. Idemo, lagana prednost za nas. Famas. Okej, dalje vodimo, brati. Ovaj Famas nije bio loš, $11. Revolver, dobro. I dalje imamo prednost. Ajmo, nemoj sad nešto da se desi čudno, pa da neko prevede. Evo, dobi leg, brate. Kalašnjikov, ne vredi, braću. Ne vredi. Evo sad smo dobili dva ista. Ovo je dobi, bra. Ovo je desno, ode u klinac, brate. Ode u klinac, nema šanse da ga stignemo, brate. Gle šta je lik sve dobio. Sad sam najgori ovdje, jebate. Jesam najgori od sviju. Yes. Ne vredi, morat ću ja da napravim svoj case battle. A dođite vamo, braćo moja. Gde su oni snajperi? Odi vamo. Ajmo snajperica, 5 komada. Idemo T1, T3, tebe jednog i šta možemo još? Rubi 1. Ajmo, braću.
Ovo je jako skup case battle i sad ako budemo pukli, ovo će biti totalna katastrofa danas. Idemo Adriana brata da zovemo, pošto nemamo protivnika koji želi da igra za 686 dolara. Ajmo brate, nemoj odmah na početku vopla čoveč. Koji ti je klinac? Daj, e! Ja se radujem brate, ja rekao dobio sam do jaja. Pogledaj šta lik dobija. Brate, jel moguće ovo? Ovo nisam vidio do sad. Asimov AVP dobio lik. Rašafi me od života, brate. Ajmo dalje, ajmo dalje. Možda ja budem imao više sreće sa kutijama. Ajmo da vidimo, brate. Ajde, sad mora nešto krene dobro na levu stranu. Na levu stranu. Nećemo valjda pući dva case battle za redom. Tako boga mi izgleda za sad. Dobro, AVP, kalaš, idemo dalje. Ajde, daj nešto, brate, daj neki nožić, daj neke rukavičice. Nešto, beži mi čovjek, 65 dolara, nema teoretske šanse da ga stignem. Znači, teoretske šanse nema da ga stignem. E, to mi treba, tako bre! Daj rukavice, 227. Dobro, imamo veliku prednost, samo da se ne desi neko čudo sad ovdje. Tako bre! Konačno dobijemo, brate, danas nešto. Čekaj, brate, čekaj, 261 dolar, evo ga, brate. Ajde da vidimo šta ćemo raditi u ovom case battle-u. E, jebi ga, Deagle, da si toliko jak, idi u klinac. Ne vredi, brate, ja sam dobio dva AVP-a, ali oba AVP-a su totalno smeće. Evo ga, jedan dobar USP belly. Ajmo da vidimo dalje. M-kica. Imamo prednost, nije velika, ali je imamo. AVP. Bravo. Bravo. Ajde sad za kraj, ostani tu, ostani tu. Kalaš. Bravo. Bravo, tako se to radi. Ajmo još jedan case battle. Ajmo još jedan case battle. Idemo 8 ovih i to je to, brate. Nove kutice, mnogo su dobre, mnogo su moćne, unutra možemo dobiti neke top stvari. I ajmo da vidimo, ljudi moji, da li možemo da pobedimo i po treći put u case battle za redom. I što je šteta što mi ne dade onaj gore. Onaj gore kalaš da mi je dalo, brate, već bi imao veliku prednost. Ali ovako, ljudi moji, čovjek prevodi laganica. Laganica prevodi AVP. Dobro, ovo mi se dopada. Bravo. E, tako bre. Evo, prevodimo. Ajde sad, ajde sad. Kalaš, bravo, tako bre, oderi ga bre. Oderi brata. Uf. Dobro, ja sam dobio dobar AVP. Ova MK je jako, jako skupa. Tako je bre, nemoj sad na kraju da zasereš nešto, molim te, molim te. Bravo! Još jedan kalaš, brat. Ovo je bilo totalno ludilo. Ljudi, to je bilo to što se tiče ovog videoklipa, nadam se da ste uživali, vidimo se vrlo uskoro. Veliki pozdrav!